po meni znači zato što ću dobijem novu opremu i pranje će roditelji da plate. Je skupa tvoja oprema koju Teo koristiš? Skupa je, veoma skupa. Ovako. Kupovali su roditelji? Ajde. Moj? Jesi kupovali naravno roditelji opremu? Sada će ovo? Sada će olakšati stipendiju. Pa evo, ovo je već druga godina kako ja primam stipendiju i dosta mi pomaže oko takmičenja za kvalitetne kampove koje mi omogućavaju da nesmetano napredujem i nadam se da ću i sledeće godine uzeti. Želim da kažem da je jako lep gest to što sam vidio da se sada poveća broj ljudi koji će da primi tu stipendiju i to je jako lep gest. Što se meni tiče, velika zahvalnost, već dugi niz godina dobijam ovu podršku. Dosta znači za ostvarenje tih nekih rezultata, malo većih je potrebna podrška grada, mislim i finansijska podrška da je to moglo sve da se isprati. Tako da jednostavno dosta znači i stvarno sam zahvalan na tome jer drugi gradovi, ne verujem, ne znam, neću da pričam ništa, ali jako su retki ako postoje gradovi koji imaju ovakvu podršku za svoje neke sportiste. Suplementacija, putovanja su tu, mislim, finansijske sredstva su preko potrebne, tako da još jednom kažem veliko hvala. Stipendija mi veoma znači zato što je to, to jest bilo kakva podrška od opštine, od kluba, dosta znači i to je moj podsmeh da nastavim dalje sa treninzima, takmičenjima i tako. Skijanje je veoma skup sport i oprema i sami treninzi na glečerima i međunarodne takmičenje to sve pošte. Tako, veoma sam zadovoljan sa što sam dobio stipendiju.